Ja se zovem David Filipović. Učestvovao sam na kampu Ekilibriju i učio sam engleski jezik. Sa kampom smo išli na Kalemegdan, pored reke Save i mnogo smo se lepo proveli. Stekao sam mnogo novih drugara i stekao sam nove prijatelje za ceo život, kao i nekoliko simpatičnih devojčica. Ja se zovem Lea Milenković, učestvovala sam u Beogradskom jezičkom kampu. Naučila sam puno novih izraza i reči. Najlepše je to što možemo da pričamo na stranom jeziku, na engleskom. Ja sam Jovan Milenković. Najviše mi sviđa u životu je što sam došao u ovaj kamp i najviše mi sviđa kod prijatelja jer mogu da pričam s njima na stranom jeziku. Ja sam Ivo Jovanović. Volim što sam u Ekvilibri kampu zato što mogu da pričam na stranom jeziku, a ja mnogo volim da pričam engleski i u tome uživam. Šta da kažemo o Ekilibriju? Pa da vam kažem ovako. Prvo, našla sam mnogo novih prijatelja. Šta je najzabavnije bilo? Pa potraga za blagom. Ja sam Una Ranković, mama me poslala na Ekvilibrio kamp da bi usavršila svoj engleski jezik. Svakog dana imamo časove engleskog koji su poučni, ne samo i poučni, već se učimo kroz igru, što je zanimljivo. Ja sam Nađa Jeličić i učestvujem u jezičkom kampu Ekvilibrio. Učim engleski jezik i naučila sam puno novih izraza i reči. Profesori u Ekilibriju su sjajni. Učili su nas mnogo novih stvari, a i vrlo su ljubazni. Kao i, na primjer, neke stvari koje nismo učili u školi, ovdje smo sad stekli to znanje koje nismo imali pre. Svakog dana imamo časove u prirodi u učionici. I najzanimljiviji dan mi je bio sportski dan. Najlepše mi je bilo što smo išli na Kalemegdan, potragu za blagom. Omiljeni dan mi je bio danas, to je sportski dan, jer smo mogli da uživamo u sportu i mnogim zanimljivim igricama. Bavimo se sportom, jednom nedeljno tražimo blago. Danas je isto super sportski dan, lepo smo se proveli, dobili smo i medalje, jako nam se svidelo. Ceo dan je zanimljiv, učimo kroz igru. Prvi put kad mi mama rekla da ću ići na jezički kamp, bilo je kao zašto za raspust, to ne, ali kada sam došla ovdje jako mi se svidelo. Zahvaljujem se Ekvilibriju kampu što su ovo organizovali za nas i što su nam napravili ovaj kamp mnogo zanimljivo. I zahvaljujem se svima u Ekvilibriju što su organizovali sve ovo za nas. Hvala. I to je stvarno bilo neverovatno iskustvo. Što baš na raspustu škola, molim vas, izvinite, ali onda kad sam videla ovo, to je stvarno super. Hvala vam puno. Sve u svemu jako lepo i poučno.